Najstariji list za decu Neven, koji je još 1880. osnovao Jovan Jovanović Zmaj, i dalje se može pohvaliti i da je među najboljim. Od kada ga je Miroslav Antić obnovio 1979. čitaju ga i mlađe i starija deca. Novina je to što se ovaj časopis od skoro može kupiti u trafikama. Prvi put do sada Neven i Mali Neven izlaze i na trafikama. Do sada su se oba časopisa kupovala isključivo putem pretplate po školama, međutim, od prošlog meseca Neven i Mali Neven mogu da se kupe i na trafikama. Na ovaj cover smo se odlučili da bi bili dostupni našoj čitalačkoj publici. Mali Neven preporučujemo radoznaloj i maštovitoj deci. Mali Neven je namenjen deci predškolskog uzrasta i deci do 4. razreda osnovne škole. Neven je za veću decu, onu koja više nisu kod učitelja i učiteljica. Pa Nevenov prvenstveni zadatak je da kroz osmišljene rubrike iz svih oblasti stvaralaštva, pravilnim usmeravanjem uticaja dečje štampe, afirmiše mlade ličnosti na informativnom, edukativnom i rekreativnom planu. Sadržaj lista za decu Neven je pre svega koncipiran na bazi edukativnosti. A i kako bi se ta edukativna nota približila našim čitaocima, pomenuti sadržaj je ujedno i veoma zanimljiv. Dakle, odšetajte do prvog kioska i kupite svom detetu Neven i čitajte ga zajedno. Možete se vratiti u svoje detinjstvo, a mališani vole priče o ranim danima svojih roditelja.